Stečajni postupak 1. maja otvoren 2015. godine i iduće deci 1. maj, znate da je stečajna upravnica Veronika Barać. Ja imam tu svoju priču, kada se otvori stečajni postupak, tu praktično sindikata u ovakvom obliku kao što je tamo u tom preduzeću nema. Znači, sindikalisti mogu da se angažuju, da budu u skupštini poverilaca, u odboru poverilaca, i da budu znači, na prvoj liniji izveštavanja o tome kako teče stečajni postupak, kako ide prodaja imovine. Kada stupujući na ovu dužnost, imao sam dosta razgovora sa radnicima koji se interesuju da li će naplatiti svoja zaostala potraživanja, koja su potvrđena u Privrednom sudu u Nišu. Saznao sam kontakt, adresu stečajne upravnice, zatražio sam sastanak sa njom i prvi sastanak sam održao sa njom 30. juna u Beogradu. Tom prilikom ona mi je izvestila o stanju stečajne mase. Stanje stečajne mase nije tajna. Ja sam radnicima dao postupak kako da na internetu otvore stranicu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koja je inače zadužena za vođenje stečajnih postupaka, i da se tamo kvartalni izveštaj o stanju imovine, da mogu da pročite šta je prodato, koliko je prodato, koliko se duguje, koliko ima para na računu. Znači, nije tajna, na računu stečajnog dužnika Industrije Deci Prima ima neki 113 miliona dinara koje su oročene i imovina od 65 miliona. I znači ukupna imovina trenutno stečenog Industrije Deci Prvi maj je negde oko 200 miliona dinara. 31. jula je Veronika Barać bila u Pirotu i sastali smo se ovde u ovoj kancelariji, gde je ona mene izvestila da je nacrt za glavnu delobu u toku. Ono što je nepovoljno za sve radnike koji potražuju zaostale zarade, jubilene nagrade, ne znam se još, to su taj neke prilježnosti, je da je ogroman deo nepokretne imovine pod hipotekama. Kao što znate, one pare koje su uzete od prodaje proizvodnih hala u 1. maju od farme, je uzela Beogradska banka u stečaju, koja ima pravo naplate u vidu hipoteke, pošto je stavila hipoteku na te zgrade, i Matex mašine. Kada je prodata robna kuća 1. maja, modna kuća 1. maja u centru Pirota, isto je Beogradska banka veliki deo novca, odnosno skoro sve pare je uzela ona za radnike, nije ostalo ništa. 13. ovog meseca je za 13. meseca je oglašena prodaja poslovnog prostora u Priboju na Limu. Nemam informaciju da li je prodavnica prodata, ali, da kažem, početna cena je bila mizerna, 1.150.000 dinara. Ako je bilo licitacije, bilo je zainteresovanih, to možda se poveća za par miliona, ali to je mala suma. Ono što isto obeshrabruje, na osnovu izveštaja stečajnog upravnika, u trenutku otvaranja stečaja, znači pre 5 godina, ukupna imovina 1. maja je bila 445 miliona dinara. A potraživanja i onih firmi koje su stavili hipoteku na 1. maj i potraživanja radnika kreće se na 2 milijarde 900 miliona. To je mnogo. Znači imovina 445 miliona, a potraživanja su 2 milijarde 950. Od toga 2 milijarde 300 miliona potražuju poverioci iz trećeg isplatnog reda, to su radnici. Iz razgovora sa advokatima, koji imaju iskustva sa stečajnim postupcima, kaže se ako se i 10% naplati od onoga što potražujete, to je uspeh kada su stečaji u pitanju.